Gost Beogradske hronike Andrija Čupković, direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Servis. Dobar dan, dobrodošli u Beogradsku hroniku. Dobar dan, hvala na pozivu. Vi imate, ja bih rekla, najbolju statistiku. Da li se sada, kad je lepo vreme, više vozi ili se vozi uobičajeno? Ili nam se nekako čini kako krene lepo vreme, svi sednu u automobile i krenu kolima, umjesto krenu peške? Pa ne, uobičajeno je, sigurno je da se ne vozi više, ali prosto mi možemo da apelujemo na građane da koriste druga prevozna sredstva sada kad je lepo vreme, bicikle ili nešto drugo, ili peške da idu, to je da vode zdrav život, to je možda bolje. Dobro. Ajde da prvo, pre nego što pređemo na bicikle, pričamo o nekim novinama kod vas u parking servisu. Parking senzori, nove garaže, dosta se radi na tome. Ipak, Beogradu konstantno nedostaje parking mesta. Kakva je situacija u ovom trenutku? Što se tiče novih parking mesta, mi smo u prethodnoj godini otvorili preko 500 novih parking mesta. U ovoj godini, početkom ove godine, još 300, a u narednom periodu očekujemo, znači u sljedećih 10 do 15 dana krenut će sanacija svih centralno-gradskih garaža, gde ćemo uvesti mnoge novine, od LED senzora do lifta posle 40 godina na Obilićevom vencu, preko novih pumpi, odnosno električnog punjenja vozila, pošto znamo da u Beogradu već ima električnih vozila, nema mogućnosti nigde napune, to će biti na Obilićevom vencu. A i takođe krećemo na dogradnju Obilićevog venca sa 220 novih parking mesta. Takođe, parking servis očekuje u narednih dva meseca dobijemo dozvolu za izgradnju Studentskog trga, podzemne garaže od 750 parking mesta. Naglasio bi da će ta garaža biti pored parka, znači neće biti ispod parka, bit će na sadašnjoj okretnici. Takođe, radimo projekat koji će biti gotov do avgusta meseca, a očekujemo u 2017. godini, u drugoj polovini 2017. godine, krene takođe izgradnja u Kneza Miloša celom dužinom od generalštaba do samog mosta, znači imaće oko 420 parking mesta, sada trenutno imamo 220 parking mesta, dobit ćemo široke trotoare, znači dobit ćemo novu pešačku zonu u tom delu i očekujemo na taj način da ćemo dobiti oko 2000 novih parking mesta, što će sigurno građanima olakšati parkiranje u gradu Beogradu. Znate što kažu Beograđani? Parkiraju kola u garaži, sada ove koje ste renovirali dobile su videonadzor. Parkiraju kola u garaži i negde tu nedostaje, složit ćemo se svi, taj videonadzor. Hoće li sve ove nove garaže imati videonadzor? Sve će dobiti kompletan videonadzor, znači Masarikova zeleni venac i Obilićev venac dobit će potpuno nov videonadzor koji će pomoći u rasvetljavanju nekih stvari koje se ponekada dese, ali moram da naglasim da je to veoma, veoma mali procenat ljudi koji imaju oštećenje na vozilima. Jesu li to prednosti garaža koje su rekonstruisane prošlog leta? To su sigurno prednosti zato što mi po analizi građevinskog fakulteta imali smo analizu koja nam je rekla ako ukoliko u roku od dve godine ne saniramo garaže da možemo da ih zaključamo. Znači garaže su bile neuslovne, nebezbedne i posle ovih sanacija koje smo radili prošle godine i koje ćemo raditi ove godine, garaže će biti potpuno bezbedne i naglasio bi da su državne firme radile te garaže prošle godine, ove godine tender je u toku, očekujemo uskoro se završi, vidjet ćemo ko će dobiti, ali dobili smo garancije 15 godina, što je veoma važno, znači nećemo imati ulaganje u investiciju na održavanje, već ćemo imati ulaganje u nova parking mesta, odnosno u nove garaže i mislim da na taj način građani znaju šta plaćaju kada plaćaju parkiranje, to je nama veoma važno da stalno uvodimo neke novine i na taj način oni znaju gde ide njihov novac. Šta znači đačko parking mesto? Svi znate za akciju i svi znamo, postoji akcija Đaci vas molim usporiti pored škole, to je nadogradnja te akcije. Mi smo prošle godine uveli novo đačko parking mesto, znači u zoniranom području u gradu Beogradu imamo 25 škola, ispred svake škole smo jedno mesto obeležili sa đacima, postavili smo saobraćajnu signalizaciju, imali smo konkurs, deca su nacrtala preko 600 radova, tri najbolja rada su prva, druga i treća zona i to su mesta gde građani koji se parkiraju, sav prihod od tog parking mesta ide tim školama. I mi apelujemo uvek da ukoliko se parkiraju u blizini škola, ukoliko je to slobodno parking mesto, da stanu baš na to parking mesto. Je li to ona obična poruka koju se inače šalje za tu zonu u kojoj se nalazi? Potpuno ista pravila važe kao i u ostalim delovima zone, ali prosto prihod sa tog mesta ide toj školi i nama je značajno da to mesto bude stalno popunjeno, jer jednom godišnje pravimo presek i doniramo školama sve što je njima potrebno. Pametne table, šta god oni traže, dobit će od nas i to očekujemo 1. septembra da im podelimo za prethodnu godinu. Nadam se da su vas čuli svi vozači, lepa akcija, pa da vidimo šta ćemo da uradimo 1. septembra sa tim. Od sutra je jedna lepa akcija, akcija se zove Parkiraj i bicikliraj.
Pa i to je tradicija u parking servisu. Mi konstantno apelujemo na vozače da se koriste ta alternativna sredstva prevoza kao što su bicikle, da vodimo zdrav život, to je važno za nas kao naciju. I mi uvodimo jednu novinu sutra na Adi Ciganliji, ćemo vršiti promociju, inače to će biti i kod Sava centra, a također će biti i na Gale Muškatiroviću na tom parkiralištu. Kupili smo određeni broj bicikli, građani koji dođu da se parkiraju na našem parkiralištu uz veoma prostu proceduru, samo uz ličnu kartu dobijaju dve bicikle koje mogu da koriste ceo dan dok im je vozilo parkirano na našem parkingu. Naprimjer, na Adi za 150 dinara kada parkiraju vozilo dobit će dve bicikle gratis, ceo dan će moći da se voze i uveče da vrate i naravno da izađu sa našeg parkirališta. A samo bih hteo da kažem, pošto je sajam trećeg doba, u ova tri dana dok traje sajam, svim građanima preko 55 godina koji dođu dobit će besplatno voze bicikle i bit će im ubezbeđen... Ne moraju da se parkiraju? Biće im ubezbeđen besplatan parking. Aha. Ili će dobiti i bez automobila dobit će bicikle. Divno, dobro. Dakle, svi koji su zainteresovani sutra, Ada? Tako je, sve, pozivamo sve vozače od sutra ujutru. Mi ćemo imati... Biće lep dan? Biće lep dan, mi ćemo imati jednu veliku feštu. Biće zanimljivo, pozivamo sve da dođu bicikliste. Također, hteo bih da naglasim da udruženje biciklista će biti sa nama, oni su stalno sa nama, pričamo stalno sa njima, dogovaramo se, na taj način ispunjavamo te njihove želje, jer oni najbolje znaju šta je za njih potrebno i bit će sutra zajedno sa nama, delit ćemo neke poklone i tako. Pozivamo sve da dođu. Divno, sutra će vam se predložiti Beograđani sigurno. Hvala vam što ste bili danas gost Kronike. Hvala vam na pozivu.